Javno-gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad objavio je red vožnje i radno vreme kioska za prodaju markica i NS Smart kartica za četvrtak, 1. maj, petak, 2. i subotu 3. maj. Red vožnje. U četvrtak i petak, 1. i 2. maja, važeći red vožnje za nedelju. Linija 5N ne saobraća. Radno vreme prodajnih mesta. Četvrtak, 1. maj, kiosci neće raditi. Petak, 2. maj, futoška pijaca od 8 do 15 časova. Subota, 3. maj, futoška pijaca od 6 do 20 časova, železnička od 6 do 20 časova, Šafarikova od 6 do 20 časova, Novo naselje od 8 do 15 časova, Temerin od 7 do 14 časova. NS Smart centar na međumesnoj autobuskoj stanici bit će otvoren 2. maja od 8 do 15 časova, 3. maja od 6 do 20:30 sati.